ovo. Pa više nije nepoznat, znate da sam ja, pa rekao da vas pozovem. Da vas pozovem da mi uživo čestite. Nije Vučićeva zemancija, to sam stvarno ja. Tako da ni ja se ne znam na nepoznate brojeve, tako da mi je razumljivo što se niste javili odmah, ali evo. Nije Vučić, nije, Đilas je ovog puta. Neka tako i ostane. Hvala vam, želim vam sve najbolje, najiskrenije. Prijatno, gospođo Radno. Prijatno. Gospođa je mislila da neka Vučićeva, kako vam kaže, da zajebancija, zato što sam napisao poruku, napisao Dragan Đilas iz 8 česti rođena. Šta ti snimaš, bre?